Pirot je poslao jednu od najlepših slika sa ovogodišnje Puzijade, gde je učestvovala 41 beba. Manifestaciju treći put organizuje Udruženje građana Roditelj Pirot. Puzijada nije bila takmičarskog karaktera i svaka beba koja je učestvovala dobila je poklon. Ipak, mali Tadija Delić je prvi dopuzio do svoje mame. Da, ovo nam je prvo učešće i drago mi je što je grad Pirot organizovao ovakvu manifestaciju. Koliko znači ovakve manifestacije za druženje, za podršku mamama i za međusobnu razmenu iskustava? Pa znači dosta, jer ipak deca se na ovaj način druže, zanimljivo im je. Puzijadi su prethodile interaktivne radionice o dojenju, a predstavljeno je i online savjetovalište za dojenje. Želimo da se zahvalimo i svim mamama koje su nam juče bile na radionicama. U okviru rada Udruženja Roditelj postoji savjetovalište za dojenje gde možete na sva vaša pitanja, nedoumice, probleme u vezi sa dojenjem da dobijete odgovore od naših savjetnica. Želimo da se zahvalimo i gradu Pirotu koji je ovog puta pokazao da je grad koji brine o svojoj deci. Zaključak sinoćne radionice. Svih majki koje su bile učesnice su da imaju velikih problema kada napuste svoje domove i dođu u centru grada, da nemaju adekvatno mesto gde mogu da na miru podoje svoju bebu i presvukuje. Ovo će biti apel lokalnoj samoupravi kao naša inicijativa, inicijativa Udruženja građana Roditelj Pirota i svih vas da Pirot dobije jedan lepo opremeni kutak gde majke mogu kad su u centru grada da podoje svoje bebe i da ih presvuku. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić rekao je da će lokalna samouprava nastaviti da podržava roditeljstvo. Ovo je jedna, mi je zovemo Puzijada, odnosno trka, koja je naravno trka bez pobednika, svako ko je ovde jeste pobednik. Podržavajući roditelje, podržavamo direktno i decu. Ja se nadam, očekivat će ovu decu još puno, puno trka u životu, da će sve njihove trke biti uspešne. Zaista, zahvaljujem se Udruženju građana Roditelji Pirot. Ovakve inicijative treba podržavati. Sada čujem da imaju još jednu inicijativu koja odmah mogu reći da deluje realna, kao realna potreba mnogih majki. Ja se nadam da ćemo možda već sledeće godine na ovoj Puzijadi imati to mesto, možda i mnogo ranije. Puzijada je prvi put u Pirotu održana 2017. godine. Organizovana je u sklopu obeležavanja Svetske nedelje dojenja kao deo projekta Mame koje imaju podršku duže doje Puzijada 2022, koji finansira grad Pirot u sklopu ovogodišnjeg lokalnog plana akcije za decu. Brojni prijatelji Udruženja građana Roditelj Pirot svojim donacijama pomogli su održavanje Puzijade i nagradili učesnike. Osim beba iz Pirota i Pirotskog okruga, učestvovala je po jedna beba iz Kine i Rusije.